I dobrodošli ljudi u naš novi video. Postavljate pitanja, mi odgovaramo, postavili ste brdo pitanja, izvinjavamo se ako nekome ne možda odgovorimo. Ali imam potrebu da odgovorim na ova pitanja zato što sam primetio da dosta vas uopšte nije upućeno u naš život, ne zna čime se bavimo, šta radimo, a gledate naše snimke, smejete se i sve to pratite, red je da znate nešto najosnovnije što se tiče mene, Anje i naše porodice. Pa da krenemo s odgovorim. Može, žena? Da. Koje si godište i koje godište je tvoja žena? Ja sam 98. godište. Ja sam 99. 98. Godinu dana sam starija od nju. Skoro dve. Još uči. A dobro. Se nauči. Omiljena hrana, poziv z Niš. Pozdrav za Niš. Omiljena hrana je meni meso. Bilo koje, znači ne bira. Pileće, svinjeće, jagnjeće, sve jedan brat. Tebi? Razmišljam se između tri. Između grčki giros, između pizzu i pastu. Ne znam. Priče glasnije je to. Ne mogu, u nos! Pa ne znam, ajde kazuj. Neka bude giros, ajde. Giros. Čime se bavite? Ja, brate, se bavim svačim. Ne smijem da sve da kažem, čim uhapse. Ne lupa. Ali, brate, bavimo se poljoprivredom. Pa imamo traktor, sve radimo, baraki. Ne, a? Ne. Šalim se. Ja sam, brate, radio u Požarevac, ispada mi telefon, i živa istina. Radio sam u Požarevac, kod ujka mi je bio preuzimač, bio sam na građevinu, kao neki šef, vozio sam ljudi, dnevnice, sve živo. I tamo sam bio otprilike na prekidi 3-4 godine. S ćalka sam isto radio privatno građevinu. Onda sam to zajebo i došao sam u Aptivo u Leskovac da radim. Pa ću vam pričam kasnije šta se desilo u Aptiv. Pa sam ostavio Aptiv, pa sam otišao u vojsku. U vojsku sam bio godinu i nešto. Više ne radim, hvala Bogu. I sad sam sam svoj gazda. Gde si gazda? Radim noću, spavam danju. Wow. Gazda. Meni jako nije pitao, ja ću vam kažem jer radim nokti. Hvala. Anja je krenula nokti da radi, tako da imate, će stavim opis profila pa se javljajte i zakazujte termini. Kad će novi video? Sad će. Sad u tri, brate. Kako ste zapravo počeli sve ovo, podrške iz Vlastenice? Opa. Prvo podrške iz Vlastenice. Ja sam počeo da snimam ovo na TikTok. Pre toga sam imao volju da krenem da snimam, da ovo, da ono. I onda sve sam nekako nisam shvatio ozbiljno i trebao sam cirkus. Ali klip s crnca nam je podigao malo neke stvari i na početek su bili neki klipovi zanimljivi. I onda je sve to krenulo, nemam pojma nijak kako. I evo ga dokle doš. Ne znam. Preko noći se nešto preokrenulo. I onda smo krenuli da snijamo. Uzbiljili smo priču i ful ispalo, tako? Da, krenulo sve izbaliti. I onda sam ukinuo TikTok i prešao sam na YouTube da snijam i... Zašto smo napisali klipove? Samo da vam poželim sreću i ljubav u svemu, divna ste porodica. Hvala. Ja u okoli živim, pošto kičma me boli, da ne kajte, ja sam nekulturan bilo, ako ja ne mogu da... Sa koliko godina ste se upoznali i kako? Pa kude je ovo pitanje, vrate, ti se ne ljuti Anja na mene. Što? Pa ne znam koliko godina. Pa koliko si imao ti godine, ja znam koliko si imao. Mi smo se upoznali kog datuma? Ne znam kog datuma smo se tačno upoznali, ja znam kad smo zasnovali. 25. 8. Dobro. 2020. Da. Le, kako možda, brate. Znači, pa, 20... Prva dana nam je bila sežnica, šta ti? Da, 25. 8. 2020 su upoznali ja i Anja.
Хвала смо се. Да, просидбу смо правили... Кад си ме запросил прво? Девети... Не, не лупа е. Кад си ме запросил? Не знам. Само не знам. Ајде причај ко знаеш. Запросил ме 6. јуна 21. А просидба е била 11. јула 21. Браво, браво. Значи годину дана смо се отприлике забавляли. Па није ни мало година дана. Није ни мало. И нисмо ми нешто дуго у везу и у брак. Tako da ono, sve na brzinu, još se upoznajemo i mi. Bože gospod. Još se upoznajemo, će vidimo ko će bude. Koji se klopimo. Čekamo drugog beki, tako. A venčali smo se, Stefane, 9. decembra 23. Pre nego da se ja porodim. Trebali smo svadbu da pravimo sad u decembra i Anje je... Majka je preminula, tako da nismo mogli ništa da napravimo. Bože zdravlja, planiramo da pravimo nešto. Ali, o tom potom. Idemo dalje. Da. Moglo bi nekada da snimaš Anju kako sprema ručak, kolače, torte? Moglo bi, stvarno ne kažu ljudi kako ništa da... Anja mnogo lepo sprema, ali... Ljudi, da vam objasnim nešto. Ne mogu ja da, kad on reši da snima neki klip, ja ne mogu s jednu ruku da držim telefon, a s drugu da radim nešto. Znači, logično je da moram da snimam. I vi mene nikad ne možete da vidite da ja nešto radim jer moram da snimam. Tako je, bravo. Gde ste se upoznali? Koliko dugo ste zajedno, imate prelepu ćerkicu? Pa to smo već rekli. Hvala puno. Gde ste se upoznali? Ostaje samo. U Optiv. Upoznali smo se u Optiv. Nismo rekli, ali kad smo rekli. Upoznali smo se u Optiv. Ja sam došao iz Požara da se zaposlim u Optiv i onda Anja me znala da nije i tu smo znam krenuli. Znam sam preko Instagram. Da, i tu smo krenuli da se vidjamo po fabriku, po pauze, po Vopo, no i onda... Šta se to znači po Vopo, no? Pa po fabriku smo se vidjali tu na pauze kad smo išli za doručak za voz, ono. I upoznali smo se i posle toga smo se videli i smuvali smo se i toga. Posle toga smo zajedno begali na robotu. Ona zavljena na posao, ja dođem s autobus i se predala tim. Neću ti oposlijem o tim konju kući. Toliko od. Sad će u avgust da bude 4 godine. Da ne poveruš, u tim smo se vrate upoznali. Da. Inače, čime se, odgovorimo li čime se bavimo? Pa da, jesmo. Da. Čekaj, ćemo sad. Kad ćeš malo Anju da zezaš, bila bi fora babe ideja da ti pobogu oko toga. Pa ja Anju mnogo zezam, samo što ja ne snimam. Znači, cirkus pravim s nju. Znači, krenem da se aktivira malo iz Instagram i zove da snimam. Da vidite kada napoli šta se dešava. Zašto se Anja ne snima često? Neka budi ona malo u klipovima. Zato što uvijek Anja snima. Anja je kamerman i onda Anju nikako ne može da ga snimamo. Če pokušamo malo se menjamo na kameru, ja ću snijem i ona da ga ubacio malo da... Ne, treba da nađemo nekog kamer malo da snima. Pa će da. Čime se bavite potrebi za ranje? O to su rekli, pozdrav za ranje. Kad će dolaziti u Leskovac? Juče smo bili u Leskovac, tako da ne znam, ni čas zapalimo i odemo za Leskovac. Jel ti baba iz Veliki Krčimir? Jer su ti roditelji gastarbeiteri. Ali... Baba je iz Veliki Krčimir. Roditelji mi nisu gastarbeiteri. Gastarbeiteri. Roditelji... Čalko radi građevinu. Majka je radila u fabriku u Grunerstad. Više ne radi steraligu. Nema robota. Dobila otkaz. Sad ništa ne radi, ratikulira, čeka penziju u 45 godina. Samo da vam poželim sreću i ljubav u svemu, divna ste pobjeca. Mislim da ste to pročitala. Puno ne znamo, sve jedno te isto. Sve isto pitanje. Vedi na dole, odnosno gore. Zašto, zašto te zovuceji? Ma šta ima da im odgovaraš, pitati te sve gluposti, brate. Veliki pozdrav iz Niša. Pozdrav za Niš. Gde si upoznavanje? Odgovorili smo, što te zovuceji? Cej mi nadimak, nemam pojma što me tako zovu, znači ja bih voleo da znam što ja znam, zovu. Kako Cej, ne znaš? Tako je kad sam bio mali fudbal smo igrali i od... A se te ne zvao Cej? Pa ne znam. I od Stefan Ceci Cej ispalo i tako je ostalo. Mnogo imam pitanja, ne mogu sve da pohvatam. Svaka čast za klipovi, brate moji, volim da vas gledam uživo.
ajde neki klip s dedu u kladionicu. Ja ide, ja stalno idemo na brojke u kladionicu, ne snijam, tako da ću vam snijam i to ako hoćete. Pitaj dedu jer bi pustio brkove da vidimo kako bi mu stojale pozdrav iz Makedonije. Pozdrav, vrate, nema šansa, trajko se breja kulut svaki dan. Koliko ste vi dugo zajedno? I to smo odgovorili koliko smo zajedno. Čekamo neko zanimljivo pitanje, zanimljivo pitanje, zanimljivo pitanje. I oko da da pa zostavi. Šta planirate nadalje sa YouTube kanalom i kakav sadržaj ćete da snimate? Ljudi, ide lajda, tako da mnogo toga imamo u planu ranja. Da snimamo klipovi koji nema na YouTube, znači da ne kopiramo nikog, da nešto jedinstveno da snimam i da budem prvi ko uradio nešto s babu i dedu da ih odveo negdje, tako. Tako da pripremamo baš lepo snimanje, druženje, jun, jul, august, septembar, putovanja ću ubacimo, razmišljamo i na more da odemo da snimimo, da odemo babu i dedu prvi put na more, da im izvadimo pasoši, da snimamo cel taj, da kažem, pripremu za to more. To je bilo full, da ih odvedemo na neka mjesta, da probaju nešto da jedu što nikad nisu jeli do sad i da napravimo nešto novo na YouTube. Znači da ne snimamo nešto da se ono, da bude svaki dan kuće od tako nešto. Tako da budite uz porodicu Stojković, očekuju vas mnogo ludi klipovi, mnogo prankovi, svašta imam u plana, evo sve što sam pisao klipovi milion, tako da sad od jun krećemo jako da snimamo i mislim da će bude mnogo velike zajebancije što se tiče, ću ubaciti majku i majku imam nešto da unerviram, čalka, znači gledajte celu porodicu stoj koju ću ubacujem, također će voditi cirkus i Stefanu također ubacujem u klipovi, već je počela malo da kapira, da znate tako da ću je pustiti neki klip od nju da vidite, ono čisto najinteresantniji delovi od Stefanu ću pustim, da vidite o čemu se radi. Pa dostaviš, dostaviš. Šta ti je dosadilo, be? Koliko Anja dugo radi nokte? Pa koliko? Pa ima 4-5 mjeseca ko se završila. Pa ne znam da li može. Pa neka bude 4 mjeseca, stvarno. 4 mjeseca. Gde živite tačno, Leskovac ili Vlasotince? E, to je vrlo čudno to pitanje. Mi živimo u Leskovac se vodimo, a više se idemo u Vlasotince nego dole, tako da... Mi se vodimo na Vlasotince, stvari su nam u Leskovac, da. Sve stvari smo prenerali u Leskovac, tamo nam je prazan stan. To je Anjin stan, tako da možemo i dole ovdje, ovdje nam pointeresantno to što snimamo, pravimo haos i dole nam monotono. Ljudi kažu puna kuća, ne može da se živi. Mi, vrate, svi, ako je normalna porodica u glavu, možda živite svi zajedno da se ne svaljate i sve. Meni je interesantno ovdje kad dođem pravimo haos. Dole se smorimo u stan sami. Ne znam da što sam naviko, nemam pojma. Koja kola voziš i koliko je kubika? Vozim BMW 520 2007. godište, starodija. On je 150 konjske snage, čipovanje na ide, ne znam ja koliko ima tu do. Nemam pojma, pravo ti kažem, ali dobar je, služi me ekstra. Tako da planiram da se ponovim s neki auto, s neku Bemberoj. Ali Anja koči stvari. Ali kad opljačkam, brate, neku banku. Ja mu ne dajem, ja sam emotivno vezan. Anja neće da prodajem ova kola, ja bih ih prodao. Oči motor da gubim, Anja mi ne daje da kupi motor, tako da jedno su želje, drugo mogućnosti. Da li voliš Anju? Voliš Anju. Anju volim najviše na svetu. Aj. I sad hejter ti kaže obolno, znači ljudi, da vam objasnim neke stvari. Nisi šmeker ako menjaš devojke, izlaziš u grad i opiraš se. Ja, ljudi,
Uopšte ne izlazim po kafići i to je retko da mene vidiš u kafići, da sednem, da pijem, da ne znam. I kad sam bio, da kažem, momak, kad nisam imao ženu i porodicu i to, nikad nisam tako pravio haos i po da sedim, da pijem, da izlazim, da ne znam šta da radim. Znači, ja sam više za ovo konačno za kuću diskuliram uz neki film, seriju i na demonstru s čipsom jedno drugo. Evo pogledamo najveću seriju. Trenutno gledamo ću kurs seriju, najjača serija, tako da hoću da vam kažem da nije sve umiljanje devojke i da život prolazi u gluposti. I šao sam i čena, pio sam se, ono, haos je bilo. Ja sam išao ženu i... Mi smo da zajedno. 24 sata smo zajedno, nadvajamo se. Lepo nam. I to je to, nema jače od porodicu. Porodica na prvo mjesto, pa onda sve ostalo. Slušajte. I da nisam... ovo počeo da Anja nije, ovo možda ništa ne bi ni bilo za to što ona mi od samog početka najveća podrška i kad je išlo i kad nije i kad je ovo ona me gurala napred. Pa ja sam ti trebala da snimaš. Da ne stanem da ovo i najveću zaslugu ima Anja što smo do ovde došli i što je sve to tako postalo. Koliko zarađuješ od YouTube-a? Diskretno pitanje. Ljudi, na početak ništa nismo zarađivali. Sad bi lagao kad bi rekao da se ne zarađuje od YouTube. Zarađujemo od YouTube. Imamo sponzori koji sponzorišu Porodicu Stojković, da kažem kanal Porodicu Stojković. Tako da, često i pominjem na Instagramu priču, imate da vidite šta su sponzori, koliko šta. Od monetizaciju isto zarađujemo pare, tako da sve je to jedan lep život. Nisu nam glavni prihodi YouTube i možda zbog toga, ne znam ko vam objasnim, imamo druge prihode, tako da YouTube nam samo, što kažem, ne zavisimo od YouTube. Dobro, da, ali da možeš da živiš od toga, brate, realno. Ali za vas koji pitate da li možete da živite od YouTube-a i te kako može se živi od YouTube-a dobro, ako snimate dobro program, sadržaj, imate sponzori, možda živite, da kažem, stvarno 10 puta bolje nego da radite u fabriku, da vam idu zarade 2000 evra, 2500 evra, 3000 evra i sve to. Imate i rashodi, ali prihodi su mnogo veliki, tako da, što da ne. Ja prvenstveno snimam, dobro, ne kažem sad, glupo je bilo kad ne snimam zbog pare. Pare su bitan deo u životu, tako? Ovo kad sam snimao, ja sam 8 mjeseci snimao bez dinar pare i nisam se zaustavio, niti bi stanuo. Pravim uspomene, pravim, gradim svoj kanal da sutra nuđe Stefani da vidi, da gleda, da te moji klipovi. Znači, to mi tu kao neka fascikla stoji, sve što napravim je uspeh. Sutra dan ću gledam, posle 20, 30, da, posle 40, 50 godine ću da gledam klipovi sve. Ja i u laptop držim fasciklu s klipovi, tako da ako se neki put izgubi YouTube da ne stane, imam sve, svaki video zabeležen. Tako da vam kažem da od YouTube možete da živite dobro. I to je. Što da ne, svako nek najde nešto, nek snima. Nek se zarađuje parice. I to. Mi, što kažem, imam drugi prihodi. Imamo, tako da i od YouTube i od to sve ispadne dobra suma. Tako da ne pitate odakle ovo, odakle ne krademo, ne bavimo se kriminalom, ne pljačkamo, pošteno sve radimo. S verom u Boga, verujemo u Boga, mi smo dobri ljudi, je tako? Sve je tako. I to je. Ostavio sam telefon, neću više odgovaram na pitanja. To je baš lako. Očekujte najjači klipovi, odgovorio sam samo na ono što sam i teo da odgovorim, znači nešto što možete da upoznate meni i Anju najbolje, a ne sada ja razglavam tamo koje boje, koja ti je omiljena boja, iz koju čašu piješ, koja si ti ruka, da li si dešnjak ili levak. Očekujte klipovi. Hoćemo da idemo u Beograd. 5 mjeseca idemo u Beograd. U Beograd na vodu idemo uskoro, na more. Ako odemo Anje na more, ćemo snimamo svaki dan, naprijed 10 dana vlog. Pišite u komentarima da li hoćete to. Šta hoćete, da govorite, teramo cirkus, planiramo neka putovanja.
svašta nešto pa na lepo vreme ide, tako da ostanite u sporu Stojković, pa se vidimo u sljedećem klipu. Lajkujte klip. Komentarišite. Subscribeujte se da postanete član najjače porodice na svetu. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!